Ružno je da fari kao izgovoriš. Kona tebi nešto govori, bro, ti treba da iskuliraš i da ostaneš dostojanstvo, ne da je govori da je kurva, da je... Ja rekao da je kurva. Pa ne, između ostalog, svašta, rekao si ružne reči, brate. Ko je? Uši kurac, mrš napolje, jebeš se, širi noge i tako dalje, mislim. Dobro, ona je rekla, ubaci te fare, šta ja sam? Dobro, i šta ti moraš da odgovoriš? Ako se govori samo o tebi, brate, ne govori o njoj. O meni? Da, o tebi, zato što je ružno da govoriš da pljuješ, bili ste govori nešto dana zajedno. Ona je došla i rekla, ja neću da imam, neću ovde nisak im, neću ništa, sad kažu, ubaci te fare, šta sam, ja nešto ružno rekao. Zato što si rekao, odgovorio na to kao i, eto, širi noge i tako dalje. Ja smo se, kad smo se zlobane, ja svađali svaki put, ili on meni neka nešto tako ružno rekao, nije. A mogo je da mi kaže milion stvari, razumeš? Ja, meni je porasno očima. Upravo, meni nije blamo, koliko god... Ali ti kaže kako to izgleda, ovako, generalno... Odvratno izgleda, sutra ćeš tako, svaka devojka će misliti, sutra će za tako sledeću devojku da govoriš. Sigurno ne brani. Nijedan raskid nije divan i verujem, meni ovo što se desilo nije divno, ali ja sam Jacksonu baš tako rekao, kako god Slobodan i ja imali neki, mislim, što se desilo se, ali ja smatram da on, ono, dostojanstven, brate, ne znam što nije glup dečko kola, ali pritom je dostojanstven, ali ti treba to ostaneš tako. Ovo je glupa, brate, ne možeš ti... Ja znam tačno kako se on osjeća, ja tako kad se s debelom svađam te, brate, ne mogu, jer je glupa, mene to nervira, zašto ona glupa... Kini da to radiš, stvarno, ružno je. Brukaš me, stvarno. Ti moj fake dečko. Stvarno ne, ali to što si me poslao kako navio, to je druga stvar. Sad si se osušio, jadnik. Ovo kad ništa ne jedete. Viš kako se mi hranimo, samo testo, vrate. Saberi se. To ti je moj savjet. Ne znam šta da ti kažem, na rudu. Ne ti znabadabada. Zdravstvo, pridružaj, ti prije, malo.